Ocene izvladanja predloge biće u buduće deo proseka uspeha učenika u školi. Do sada se podrazumevalo da imate peticu iz vladanja, sada više to nije moguće, ona mora da se zaradi. Otud izmene pravilnika o društveno korisnom i humanitarnom radu. Predlog je da krenemo sa ocenjivanjem, brojčanim ocenjivanjem vladanja od 5. razreda osnovne škole, a ne od 6. i naravno ta ocena sada ulazi u prosek na kraju godine. Između ostalog, ono što smo sada uradili je da ne postoji mogućnost automatskog ispisivanja iz škole čim se nešto dogodi što su neki učenici iskoristili u situacijama kada su počinili nasilje. To se odlaže do okončanja vaspitno-disciplinskog postupka koji traje do mesec dana, tako da ove zakonske izmene će onemogućiti takvo postupanje i nedovoljnu odgovornost učenika nakon što su učestvovali u situaciji koja se može nazvati nasilnom situacijom. Među predlozima za izmenu zakona su oni koji se odnose na đake, ali i na odeljenske starešine. Mi smo u poslednjih godinu dana obavili na hiljade učesnika obuka imamo kada je zaštita od nasilja u pitanju, ali zaista kada je inicijalno obrazovanje treba razmišljati o mehanizmima kako da upravljaju odeljenjem. Znate, tamo gde se dobro upravlja procesima u odeljenju, tamo skoro da nema nasilnih situacija. I mi smo umeđu vremenu već uradili jedno uputstvo za rad odeljenskog starešine, čini nam se da je to nedostajalo u sistemu kako bi oni efikasnije i kvalitetnije radili kada je prevencija u pitanju. Umesto dosadašnja 4, predlog je da odeljenske starešine dobijaju naknadu od 7% više u odnosu na druge nastavnike. U toku je javna rasprava o izmenama zakona.